Je vam ovo omiljeno mesto, ali dolazite stalno? Omiljeno mesto u jutarnjim časovima, tu sa kolegama, sa Dejanom, sa Mladenom kolegom, verovatno uvek nam se neko i priključi tu. Obično smo ovde na jutarnjoj kafi, pre početka svih nekih dešavanja u toku dana, kad vrlo često i ne znamo šta sve nam predstoji, uglavnom znamo koja su nam suđenja, koji su to predmeti, o čemu se radi. Vrlo često se desi da razmenimo iskustva, da prokomentarišemo i neki postupak i odluku neku čak. Eto, to je nešto što se dešava onako početkom radnog dana. Obično smo ovde, uglavnom su tu, znači, poznanici iz grada, mada i u drugim kafićima, tako Vranje je mali grad. Obično se svi znamo i onako, ovde mi je nekako baš prijatno i to je neki pola sata, jutarnja kafa. Dobro, je li to redovna jutarnja kafa? Da. Ne menjate? Ne. Kraći je espresso sa mlekom, da budem iskren, od skoro sam ubacio mleko, zato što se desi da u toku jutra, boga mi, do 10 ili 11 budu 2-3 espressa, a onda bez mleka mogu da budu vrlo nezgodna i onda ovako je malo bolje i sigurnije. A recite mi neki porok i pušite? To mi je bio ovako zaista žestok porok, i to je isto zanimljiva priča, pa kada sam ja to, znači, kod kolege Mladena Vasića sam bio pripravnik i tada je to bilo zaista neverovatno, znači uz jednu kafu to sam pušao i po 4-5 cigarete i onda u kancelariji odete i nastavite sa radom i to i dalje i zaista sam bio jedan od strastvenih pušača do pre 5 godina. I jednostavno to je bila odluka, ili možda i 6, sad ću da vam kažem, pa to je bilo, ne, to je bila nova godina, 2003. na 2004. Znači, boga mi 7 punih godina i to upravo sa kolegom Mladenom Vasićem, o tome smo pričali, pa i Dejani sad ostaju cigarete. Mislim, to je zaista jedna vrlo teška odluka koja opet govori o karakteru pojedinca i čoveka. Je li morao zbog vas ili? Pa evo, neka vam on kaže da li morao, ali jednostavno opet, naravno da je bitno u kom ste okruženju i šta i kako, ali je meni to toliko unosilo nervozu na kraju krajeva kad sam ja po 2 paklice cigareta pušio i onda smo zaista, ali bukvalno zajedno sa kolegom, 31. decembra, 5 minuta pred dočeka nove godine, bukvalno tako ugasili cigarete i evo 7 godina je prošlo, nemam taj porok. Što se tiče drugih poroka, nemam, ako može da se kaže da je porok neka želja za brzinom i to je nešto što je ostalo verovatno iz onih momačkih dana vožnje motorom, to sad vrlo često u autu primenjujem, pa onda razmišljaju ljudi kad treba sa mnom da krenu negde, ali eto, mislim, to me ponekad vrlo često i košta. Skoro se desilo policajac i sad su kazne rigorozne, a oni više nisu ni prepoznatljivi da možete da ih vidite pa da kočite, nego jednostavno samo preteknu i isključe sa autoputa. I to je, mislim, što se tiče toga, zaista možda u nekom periodu mladosti kada smo izlazili je bilo tu i ponekad malo više piva, malo više pića, ali sada zaista nemam vremena i zaista ne stižem da čak ni veliki broj ljudi imaju ponekad i želju, eto, da sednemo, da popričamo, da evociramo uspomene, da se podsjetimo, da se malo družimo, ali zaista nemam vremena. Tako, da li zbog vremena ili zbog toga što se ja popravio, to ne znam. Dobro, rekli ste da imate izuzetnu saradnju sa vašim kolegama. Sad moram i njega da pitam, kako je vama sa Goranom? Pa, ne znam što da kažem, pre svega, Goran je jedan izuzetno veliki čovjek. Prvo ga gledam kao velikog prijatelja, a onda kao kolegu. Mogu da kažem da je, ne znam, zanimljivo je biti sa njim jer je čovjek pun iskustva i unosi jednu pozitivnu energiju za neko napredovanje, za, što bi rekli naši ljudi, guranje napred. Goran je stvarno, ne znam, nemam dovoljno reči da ga opišem, jer retko se sreće čovjek iz ovakve sredine sa toliko energije da unapredi, da donese nešto dobro ovom gradu i imamo stvarno izvanrednu saradnju. Problem je možda što nemamo dovoljno vremena da se više družimo, zato što Goran je
uvek negde u nekoj frci, u nekoj žurbi, trči, radi, gura, on ti je, tako reći, 24 časa dnevno na nogama, u autu. To je, mislim, možda jedan mali nedostatak, inače vrlo pozitivno iskustvo, imamo stvarno dobru saradnju, dobro funkcionišemo, jednostavno smo takav sklop ljudi, zato što i on mlad čovek, pa je možda i taj odnos u godinama presudan. Ne znam baš, dobro. Zato da već toliko hvalite, za njega važi ono da se uvek javlja na telefon, uvek odgovara na telefonske pozive, čak odgovara i na poruke, odaziva se medijima na gostovanja. Došli li to nekada? Pa do sada. Da budem iskren. Ne, znate kada je najveći problem je kada recimo odlučim da odem sa porodicom Nove godine ili Božić ili Srpska Nova godina, sad već slavimo 2 Nove godine, i odem negdje na stranu gde god 3 dana i onda krenu 12 ili pola 1 poruke i to nisu znači poruke, šta ja znam, dobijete 3, 5, a i 10 poruka, to je recimo 40-ak, 50 poruka, na koje opet ne možete da ne odgovorite, jer su to ipak ljudi koji su vam čestitali, što god da je bilo. Naravno, pa tu mi supruga pomaže, da budem iskren, ja jedno 10-15, ajde ti sad malo, i to je naravno zahvaljivanje, znak pažnje, i to je nešto što jednostavno shvatite kao sastavni deo posla. Ja to shvatam kao sastavni deo posla i to, a i ono kada neko preko ulice vas vidi pa pretrči da vam kaže svoj problem, iako zna da ne možete da mu pomognete ili možda on misli da možete, pa vas neko pozove na telefon, pa nema obzira nego hoće da vam objasni do utančine na 10 minuta, a vi već kasnite neki sastanak koji je zakazan gde vas čekaju 10 ljudi, pa ako tu zakasnite onda kasnite još dalje na jedno 3-4 sastanka. Ali uvijek pošteno. Pa trudim se koliko mogu. Vidi gde si došao? Vidi go, a ne smej se omči. Gde si došao? Gde si došao, bre? Stari ovde, evo ti. Uče. Gospođa Stefanović je lekar, ali i majka 2 predivna dečaka. Luke i Vuka, tako? Tako je, da. Recite mi prvo, kako je to biti supruga narodnog poslanika i advokata, naravno, koji malo vremena provodi kod kuće? Kako se snalazite? Pa znate šta, to je u pitanju jedno veliko odricanje, ne znam kako da kažem, ali to može izdržati samo neko ko je toliko ambiciozan i ko je spreman, znači, da da takvu podršku svom suprugu, koji ima vrlo malo slobodnog vremena, i to malo slobodno vreme koje ima, on se trudi da bude sa njima. U svemu tome uspevam da se snalazim, pomoć sa svih strana prisutna, i sve to nekako uspevam do nekog, nije to neki maksimum koji mogu da bi se posvetila svojoj karijeri, ali deca su još uvek mala i bit će vremeni za moju karijeru. Sad sam trenutno na specijalizaciji, tako da to sve ide svojim tokom, nekako prirodno, ne nešto previše ambiciozno,